ljudi, imamo nas u novoj epizodi Minecraft preživljavanje. Danas ćemo ići u potragu za selom, ali pre toga želim nešto da doradim u podrum. U pitanju je ovo. Ovde više neće ići ove daske, već će ići celi blokovi drveta. A sad ću vam pokazati moj inventory. Sve sam spremio što nam treba sad kad odemo tamo u potragu za selom. Jer ću posle kad nađem to selo, želim da napravim putić do kuće. Tako da sam ja skupio sve potrebne materijale van snimanja, da ne bi vas smarao sa tim. Tako da sad ćemo ovo lepo da poskidamo i poslije ide ono celo drvo. Evo, to sam završio, ono izgleda ovako. Mislim da je sad mnogo lepše. Radimo i ove ćoške ovde kod ovih petnica. Evo, ovde sam isto to završio, sad mnogo bolje izgleda. Čak sam i ovde stavio drvo, pogledajte, čak i ovde, i sad sam sve to ukompletio, tako. Evo, ovde ćemo da smislimo šta ćemo odraditi na ovaj zid, ne znam sad trenutno šta. Ali sad imamo nešto da kraftujemo, to je kompas, i da napravimo mapu da vidimo kako se gradi ovo naše zemljište. Znači, treba nam 4 irona i treba nam jedan redstone i evo ga kompas. E sad nam trebaju papirići od šećerne trske, mislim da će mi biti dovoljni. Nadam se. Ou, tačno. Mislim, jedan nam ostao višak i evo je naša mapa. Idemo sad da je otvorimo. Ali pre toga morat ćemo uzeti krevet, jer ako padne mrak da možemo odmah da prespavamo dok tražimo selo. Evo je mapa, pogledajte kako je. Imamo još nešto da odradimo pre nego što krenemo. Želim ovde kod mosta, gde nam je ovo drvo ovako umočeno, da stavimo ovaj dark oak wood. Mislim da će mnogo lepše da izgleda. Ovu mapu ćemo pomeriti ovamo u gore i pogledajte kao mokro drvo i mnogo lepše. To sam odradio, pogledajte kako to mnogo bolje izgleda nego što je bilo. E, sad možemo lepo da se uputimo ka selu, da vidimo na koju stranu bi mogli da idemo. Mislim da je najbolje ka ovoj strani. Posle sat vremena tražnja našli smo selo. Tako da idemo da pogledamo da li ima neki seljak, da vidimo da možemo nešto da razmenimo, da pogledamo da li ih ima po kućicama. Sad ćemo da uđemo u ovu kućicu, a ovde čak nema ni vrata. A ovde moguće da nema ni seljaka, ovo ćemo ovako da pomerimo. Nema ni, čak ni seljaka. Nema veze. Uvijek ću naravno da pokupim šangrepice i krompira da bi zasadili u našu baštu, ne bi stalno dolazili ovde. Tako da idem časkom tu da pokupim. Pokupili smo dosta šangrepice i krompira, tako da još ću da skupim malo kaktusa. Skupio sam dovoljnu količinu kaktusa, ne treba nam više. Tako da ovamo nam najde pravac za kuću. Tako da krećemo davde da pravimo taj putić. Kao što vidite, nisam uzao one cele daske, već sam sve napravio slabove, zato što bi mi trebalo velika količina drveta, a ovako nam treba manja, tako da polako krećemo sa radom. Can't forgive, can't forget myself.
that I'm missing, it kills me inside. I need help, oh please give me back this one part, this one third. I'm sorry I lost it. No, I let my weapons fall. I'm drowning in the fears, and now I know that I will fall again and let it go, but I can't stop to love. Hell yeah.
we're back from the dead. Pokon smo završili taj putić, neću do kraja da ga gradim jer ćemo sigurno još ovdje nešto da sagradimo. Najvjerojatnije u sljedećem epizodu morat ćemo da proširimo farmu jer ima još da se nešto posadi u njoj. Tako da mogli bi sad ovako da prođemo da pogledate kako izgleda ovaj putić. Meni se jako sviđa, tu još nešto možda se doda kao dekoracija da izgleda još mnogo bolje, ali ovako na prvi pogled je meni super, dosta toga sam utrošio materijala, znači drva Boga Oca sam i cepao i Boga Oca sam utrošio ovde, znači ovaj putić je ispao superiška. I to je to za ovu epizodu, ako vam se svidjela ovu epizodu ostavite like u znak podrške, širite ovaj video ako vam nije teško, komentarišite, napišite mi kako vam se vama čini ovaj putić što sam sagradio, naravno subscribeujte se i pozdrav.